Evo ga, momak iz Kumanova, iz Makedonije. Oliver, prošle godine bio u trećem krugu. Lihnida. Kaj će vesliš? Kako? Kaj će vesliš? Aha. To je originalo. Narodna tradicija. Ti si drugar i ti si drugar. Da, drugar. Da ga čujemo prvo iz prve pesme. Lihnida, kaj će vesliš? Pohritsko to jezero. Nasproti meze ribari, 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 stari drugari. Ribari, ribari, stari drugari, drugari. Krotko veslajte, kaj će to. Zidova je otišla dole. Ajme! Posle crna, oko plavo. Da li je on ovu pesmu namenio nekoj... Samo mene slušajte. 30 mi na ramenu noći spavala. Zaljubljena kaže sad je kao nikada. Svi su te podržali i sedam da od žirija. Sada ćemo čuti i komentare. Snežana. Bravo za Olivera. Oliver Aleksovski. Od Kumanova, je li tako? Tako. Makedonija. Oliver koji je izazvao najžešće... Čekaj, stani. Komentare. Da li se, Jelena, sećaš ovog momka? Kako se ne? Ne, ali ga se sećaš.
Pa sad kad vidim, sećam se. Okay. Da li se sećaš šta si, kakvu ste konverzaciju imali u prošloj sezoni? Da, sećam. Sad sam se sećala, da. Torbeški, norveški, to smo Bosanac i ja imali veliku raspravu koja se posle prepričavala mesecima. Ali još je fascinantnije da si ti znala ko je pusti on, ti mene, ja... a da zid nisi ni spustila. Ja, pa ja, Bogu hvala, imam uši, čujem. Ne znam. Pazi, ti svi imamo uši, ali imaš ti zvučnik, uši... imaš ti zvučnik, dobar. Dobar zvučnik. Ja sam sigurno ti neko govori. Ma majke mi, ko će da mi govoriš? Pa zvučnik. Onda si ti van zemalja. Onda nema ti... veze, evo ja samo da kažem. Aj. Odličan si bio večeras i znaš što mi se sviđa? Skoro si se promenio, izgledaš drugačije. Ostavio, viš koliko smešao? I, pa evo, sad mora onda... onda ne, jel, priča ti o pevanju, ja mogu ja ostaviti? Pa čekaj, ona je zadužena ja za to. Nemoj tako. Super, super, neka neka super završi, mi izgledaš tako. Sećate se prošle godine, onako, zove... košuljica, pa kaišić, pa pantalonice, evo. Pa onako, sve nekako... Sako, pa činovnik, službeno. Činovnik, da, službenik. Da, činovnik. Sad si super i lepo je definitivno videti neku promenu na bolje. Iz, kada, zapravo, kada dođe neki kandidat iz prošle sezone, znači vidi se da si negde razmišljao, trudio se, dobro si pevao večeras i ja ti želim susreću. Toliko na pažnju, doviđenja, hvala. Au, Maro, si opasna danas, bro. Sve najbolje u nove godine. Olivere, dobro večer, Olivere. Dobro večer. Ti se sećaš naše komunikacije prošle sezone. Ja sam sigurna da je to tada zvučalo za tebe strašno i dosta... Ti sad hoćeš da kažeš da se on zbog tebe... Traumatično. Ja neću ništa da kažem. Da se Transformers prešao je u svoje drugo biće. Ali ću reći šta sada ja vidim. Ti si prošle sezone, nemoj da se naljutiš, ali meni izgledao i imao energiju, izraz lica, pa i styling, kao da si, sačuvaj me Bože, grobar. Eto, tako si izgledao. Bio si sav u crnom, kao žalosna sova, bio si... Vrba... Tužna, tužna vrba, tako je. Žalosna vrba. U međuvremenu nešto ti se desilo. Sada tužni na sceni čovjek. Stoji drugi čovek. Da li si ti počeo, prvo, tvoj styling je primeren tvojim godinama, jesi ti mlad momak. Pevao si sa mnogo više emocije, mnogo više energije, toplo, divno. Ti si se okrenuo za 180 stepeni. I ja znam da sam iz Makedonije, znači ja sam bila neprijatelj broj jedan u Makedoniji zbog mojih komentara tebi, jer ja stvarno tada ništa nisam osetila, ali sada, što, kad, barem ja, ako se ja pitam, bilo je super. Eto. Dobro. Dobro. Viki? Mnogo volim ove što menjaju mišljenja ovako. Iz emisije u emisiju. I mnogo mi je drago što si uspio da ubediš našu vidovitu Zorku da nije bila u pravu. To je moj komentar. Opa. Meni si bio super i onda i sad. Hvala. Dobro, super. Ana? A vidi kako Karli ne reaguje. ne bi da se druškamo, kako ona kaže. Ne bi da se druškamo. Da. Znaš šta? Lihnida je bila dobra, ali bih ja samo onaj vibrato iz druge pesme Luisove ubacila u Lihnidu. Malo ti je taj krupni talas vibrato, kako ja to zovem, u prvoj u Lihnidi bio. Znači, ubaci, kad Lihnidu pevaš, peva je Lihnida, razumeš? To si radio u drugoj, to je bilo dobro. I onda ćeš biti odličan, kad dobro. To ispraviš. Hvala. Si me razumeo? Da. Dobro, Aca. Ja mislim da ste mi pobrkali elektronika danas. Meni? A? Moguće. Sasvim moguće. Ne znam, šalim se. Ne, ovako. Ja se tebe, dečko, uopšte ne sjećam od prošle godine iz jednog prostog razloga... Nisi da bio tada u žiriju. Nisam bio u žiriju. Nisam. Znači, zato te se ne sjećam. Inače, da sam bio, ja bi ti se sjećao. Pošto ti opasno pevaš. A stvarno pevaš opušteno. Ne znam kako si pevao prošle godine greši, i kako si... Greši, čekaj polako. Bez emocije, mlako. Sad? Ne, tad. Pa ja kažem sad. Nije bio u žiriju tada. Ja se njega uopšte ne sjećam zato što nisam bio tu. Opravdano sam bio odsutan. Nisam bio u žiriju. Dakle, pevaš fenomenalno i oduševio si me, pogotovo sa ovom Lihnidom. Kako si lepo otpeo svaka ti čast, majke mi. Ja sam Pa nemam, uopšte nemam zamjerke. I Luisa se otpeo dobro. Dobro, upravo je Ana tu
sa tim vibratom malo, ali mislim to sad, to su... Pa to se da ispraviti, samo koncentracija. Ali vidi, na Lihnidu si sa takim osjećajem. Da. Jesi ti muzičar? Da. Pa vidiš. Sviram harmoniku i klavijature. Pa znao sam. Bravo. Zato što si se obukao kao muzičar, tako se obraća klavijaturista. Svaka ti čast, super si. Bosanac. Pravo je neko ko reče da si bio i prošle godine dobar kao i sad. Jedino si bio meni onako za moj ukus, da si lepo usakao, pa si kravat, pa odelce, pa da, si bio gospodin pevač, sad si moderan. I ispao je. I sad... da, ispao. Pa čekaj, nemojte me prekidati, pa stanite, imam ja to šta još da kažem. Ti si večeras pevao. Torbeški. Norveški. Toplo. Lepo, prelepo, prekrasno. Tako. Hvala. I tako se pjeva gdje? U Makedoniji. Tako je, majstere. U Makedoniji. Okay. Dobro, čujemo tajanstvenog. E tako se pjeva u Bosni. Čekaj, ja, mogu li nešto da pitam? Izvinjavam se, tajanstveno. Može. Ili je tajanstvena. Da li je ona... Cura ili je momak? Pa neće ti to reći. Pa ne, velim, vidim da se ovaj okuražila. Mora da si ti s njom, pošto si važio u svoje vrijeme, da si čosuo s njom možda. Što sam s njom? Čosuo. Što znači čosovat? Pa to se kaže u Bosni zabavljao, ja ne znam. Aha, dobro, da pojasnim gledalcima. Bosanac verovatno pretpostavlja da je ovo gore neka pevačica. Da. Koja se pre možda... Ja vidim da Acu zove da, hoću reći, da duvane gore i tako. Ja bih rekao da je to ili cura, ili curica. Curica. Ili je neka koja... A možda je i curica. Šta kaže tajanstveni na ovo što Aca kaže? Ja kažem da sam malo usamljen. Jesi li? Pa neka dođe Bosanac onda ako si usamljen. Ne, nego ako bi mogla Karleuša, evo stavio sam 3 telefona u džepove pa da ih povadi ako može. Ja da ti vadim telefon i džepo. Sram te bilo. Sram te bio. Bravo, tajanstvena ličnošću. Šta bravo? Ličnosti. Pa kako bravo, Saša? Pa vidiš koliko je... Ima duha. Ima duha. Dobro, tači. A zato vidi ja kak imam džepove. Ajde, zvadi meni neku. Evo, tajanstveni će joj kaći. Zvoli tajanstveni. Za Lukasa. Da. Jel mi vidiš džep? Ne vidiš? I ti dođi, srce. O, srce! I ja da ti vadim telefona, a? Ne, ja ću tebi da vadim. Ja mogu da ti... Ja mogu ti izvadi karticu, imam vezu u MTS-u ako ćeš. Da, ja sve mi bravo. Ljudi moji, svi vrištimo od sveha, gledaj što Viki radi. I to neki dobar rođen. Viki je uvijek bila puna duha i ovako nada se duhovita jedna osoba. E ti da nisi to rekla, ne bi one znali. Čekaj, nemoj da mi prekidate. Ja imam duha. Pa nemoj tajanstveno mi prekidate. Nastavi. Pa ne, to ja i Jelena nešto. Dobro, tiho. Tajanstveni izvrši. Pa šta želite, za pevače ili za nešto drugo? Za šta hoćeš? Au, brate, ali ovaj bezobrazan. Ali ovo je bezobrazan ili bezobrazan? Tri telefona. Čekaj, džepovi. Molim vas tišina. Šta publika kaže sa tajanstvenog? Da čujem. To je to. Vidi. Svi su ovi... Svi ovi što su bili do sada pre tebe su dete grujica za tebe, majke. Pobjena žena. Dođi gore, Lukas. Pobjena žena. Ne, mi to su mrta, vidi, nema šanse. Aco, tebe oće ovi tajanstveni u poslednje vreme. Ne mora više da priča, prošao si Olivere, kraj, završeno. Doviđenja. Ti si dobar primer da ljudi koji dođu ovde i jednom ne prođu, dođu sledeći put i pokažu što znaju. Hvala ti najlepše, izvoli.